Kažu da u 2024. godini predstoje nam dva velika događaja. Prvi događaj su izbori u Ruskoj federaciji, drugi događaj je izbori u Americi, gdje će se odlučiti o sudbini čovečanstva. Izbori u Ruskoj federaciji počinju 15.3.2024. i završavaju se 17.3.2024. gdje će građani Ruske federacije moći da biraju ko će biti na tronu Ruske federacije, ko će biti novi predsjednik ili možda će novi stari predsjednik Vladimir Vladimirović Putin produžiti svoj mandat za još 6 godina. Rusi su počeli da truju Ruse. U Ruskoj federaciji namirnice koje su trebale stići na frontove u Ukrajini ruskim vojnicima su otrovane. Pronađene su čestice otrova i kažu da su htjeli da otruju rusku vojsku. Sa druge strane, ista ta ruska vojska se zahvaljuje Elonu Musku zato što je omogućio da ruski vojnici sada mogu da koriste Starlink i mogu da koriste nove dronove koje su dobili od strane upravo Amerike. O čemu se ovdje tačno radi? Amerika pomaže Ukrajini, a sa druge strane Ruska federacija dobija dronove. Nešto se čudno dešava. Dobrodošli u novi videoklip. Ukoliko već niste, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Vama je to sekund, meni podrška znači mnogo. I obavezno mi ostavite vaš komentar na teme koje obrađujemo. A mi sad idemo u videoklip. Evropski lideri usmerili su svoje oči i sve informacije koje mogu da prikupe sa terena kako preko kontraobaveštajnih službi, također i sa svojim agentima, da probaju da saznaju šta se tačno dešava u Ruskoj federaciji, kako protiču izbori. Pošto u Donjetskoj oblasti održani su već izbori za glasanje za predsjednika Ruske federacije. 99,99% glasača je glasalo za Vladimira Vladimirovića Putina. Tako bi Putin sa pobjedom na predsjedničkim izborima u Ruskoj federaciji produžio sebi mandat za 6 godina i, kako kažu evropski lideri, doveo svet u totalnu opasnost. Oni žele da smaknu Putina, stoga pozivaju ljude da demokratskim putem skinu Putina sa vlasti, da glasaju za nekoga drugoga, možda nekoga na koga oni ciljaju. Nemaju više Alekseja Navalnog, ali sigurno da imaju nekog svog lidera za koga bi mogli da glasaju. Sam predsjednik Ruske federacije 13.3.2024. Putin obratio se svojim građanima. Уважаемые граждане России, дорогие друзья, завтра 15 марта по всей нашей огромной стране откроются избирательные участки. Начнется трехдневное голосование по выборам президента России. Они проходят в России в 8-й раз. Что показывает незыблемость одного из основных принципов демократического государства – регулярность выборов. Их итоги прямо повлияют на развитие страны в предстоящие годы. Это важное, крайне ответственное событие. Поэтому, как действующий глава государства, считаю необходимым обратиться сегодня к вам. Подчеркну, что единственным источником власти в нашей стране является народ. Это ключевое правовое положение закреплено в Конституции. Его главный смысл заключается в том, что только вы, граждане России, определяете судьбу Отечества. Вам предстоит не просто отдать свой голос, а твердо заявить о своей воле и устремлениях, о личной сопричастности к дальнейшему развитию России. Потому что выборы – это шаг в будущее. I rekao je da izađu svi na izbore, da biraju put sudbine Ruske federacije, da biraju šta će se desiti sa Ruskom federacijom. I naravno, tu su evropski mediji odmah shvatili da Putin poziva da glasaju za njega kako bi on mogao dalje da nastavlja da okupira zemlje oko Ruske federacije. Ipak ne znam ko se ovdje koga boji. Da li se stvarno Evropa boji Putina, koji je i sam pokazao da je lider nad liderima, koji definitivno zna kako se vodi zemlja. Uče ga o tome evropljani koji zagovaraju demokratiju, hapse ljude zbog teorija zavere, kako oni kažu, zbog toga što su protiv Botski, zbog toga što jednostavno govore samo istinu, također imaju krizu gdje su proizvodi skočili do 200%, ljudi se žale, žive loše, srušio se životni standard, ili možda Ruska federacija koja je uspjela da se izbori zajedno na čelu sa Putinom sa 17.000
480 sankcija koje se trenutno sprovode od strane Evropske unije i drugih zemalja nad Ruskom federacijom, gdje je zabrana svega ruskoga, neće ruski gas, neće ništa, i Ruska federacija pored takvog cijelog sistema je uspjela da ima BDP od 4,7%, dok jedna Nemačka ima 0,2%. Stoga vam govori u stvari cijela ova priča koliko su u stvari oni dobri lideri i kako znaju da se nose sa teškim periodom. Mislim da je definitivno svima jasno da ćemo 17. da saznamo da je Vladimir Vladimirović Putin samo produžio sebi mandat za još 6 godina. Voleo bih da vidim tada lica svjetskih lidera. Ruska obaveštena služba kroz kontraobavešteni rad koje je dobio od svojih agenata na terenu uspjela je da sazna da grupa koja sebe zove Slobodna Rusija uspjela je da ubaci otrov u namirnice koje su trebale da idu vojnicima na frontu u Ukrajini. Da, dobro ste me čuli, Rusi truju Ruse. Zašto je to tako? Nerealno mi je, ali je itekako jasno da postoje i u samoj Ruskoj federaciji grupe koje se finansiraju od nekih stranih agenata, stranih firmi, korporacija, stranih službi, kako bi jednostavno izazvale haos u Ruskoj federaciji. Pošto definitivno ne prolaze im priče da Ruska federacija propada, da Rusi nemaju snage, da gube na frontu, da tope ašove, kako jednostavno nemaju municije itd. Sada su probali da otruju te iste Ruse, zato što definitivno nemaju oružja i ne mogu da se bore. Pa najlakše je otrovati čoveka, a ta ista hrana koja je došla u te centre gdje se raspodeljuje i šalje na frontove, mogla je doći do običnih ljudi. Mogli su da izazovu opštu katastrofu. I Putin je najstrožije osudio ovakav čin i rekao je da će svi odgovarati kada se bude saznalo ko stvarno stoji iza ovakvog svirepog čina. I rekao je da neće nikome da veruje, već da jednostavno mora da mu se dokaže da može da bilo sa kojom zemljom sarađuje i da je stvarno prijateljski nastrojen prema Ruskoj federaciji. Sami počinioci koji su to uradili su pohapšeni i vidjet ćemo šta će se sa njima desiti. Ja samo znam da im sudbina nije lepa i da mi definitivno nije jasno kako ti kao Rus uspješ da izdaš svoju zemlju, svoj narod i da jednostavno okreneš se neprijatelju kako bi njega podržao da bi uništio sopstveni narod ili ti sopstvenu vojsku koja te čuva i brani i koja se bori za neke ciljeve koji su i donekle razumni. Ipak izgleda ništa tu njima nije razumno. Sa druge strane, Ukrajina je rekla da je to jako loš čin šta radi Ruska federacija i dokaz da ne dozvoljavaju slobodu koja se svakoga dana sve manje i manje, kako oni kažu, upotrebljava u Ruskoj federaciji. A sam Zelenski je rekao da će uhapsiti 1.700.000 ljudi koji su, kako on kaže, davali informacije Ruskoj federaciji. Stoga ne znam ja o kakvoj se ovdje slobodi radi. Vojnici na frontovima širom Ukrajine od strane Ruske federacije zahvaljuju se Elonu Musku. Da, dobro ste čuli. Taj Musk koga u svijetu prezentuju kao nekoga koji je ruski saradnik, koji pomaže Ruskoj federaciji, davao je do skoro potpuno besplatno samim Ukrajincima pristup svojim satelitima kako bi mogli što lakše da pronađu Ruse, također davao im je neograničen sam pristup njegovom internetu Starlinku. Potpuno besplatno, nije tražio ništa od njih, gdje su oni poput letelica i drugih stvari koje idu preko internet veze uspjeli da nanesu štetu ozbiljnu Ruskoj federaciji. Gle čuda, sada Ruska federacija došla je u posjed istih, došla je u posjed Starlinkova, dobila je nove dronove koji su napravljeni kako su oni htjeli. Napravila ih je američka firma DJI. Neverovatno, znam da vam zvuči čudno, ipak Amerikanci i dalje sarađuju sa Ruskom federacijom i dalje profitiraju protiv Ukrajine, to jest od sukoba u Ukrajini, iako sponzorišu Ukrajince, iako njima daju novac, oružje, itekako sarađuju sa Ruskom federacijom. Gdje su vojnici rekli da su zahvalni samom Elonu Musku i da su mu zahvalni zbog svega onoga što je on uradio za njih. I da će početi sada da koriste Starlink, koji će im omogućiti ne samo konekciju sa dronovima, sa letelicama, koje će lakše pronaći ukrajinsku armiju, već da mogu da pristupe i satelitima koji su im itekako potrebni za samo raketno navođenje itd. Izgleda da će tek sad Elon Musk da bude omržen, a nije ni čudo, pošto je podržao Trumpa na izborima, ne bi me čudilo da mu pronađu i da je on nešto uradio, pa ga na kraju uhapse zbog, kako oni kažu, same pomoći agresoru, u ovom slučaju Ruskoj federaciji.
Hvala svim koji su pogledali videoklip, pišite mi dole vaše mišljenje, šta je mislio o tema koje obrađujem, a mi se vidimo u nekom sljedećem videoklipu. Do sljedećeg videoklipa, srdačan pozdrav!